Na samom početku slušajte me sad dobro šta ću da kažem. Da li se slažete sa mnom? Znači da je ovo jedan od najjačih skinova u Brawl Starsu. O čemu se radi? E pa došao je novi skin za Nitu u obliku Godzilla. Znači više meće da nema, sad je Godzilla. I ja sam odlučio, pogodite šta da vas čujem. Ajde dole u komentarima napišite, ma ne morate to napišite, nego lajkujte video. Danas sam odlučio da kupim ovaj skin, vjerovali vi ili ne, ali to nije sve o čemu se radi. Znači, halo, ako uđemo ovdje vidjet ćete sljedeće. Znači, nije tu samo Nita, nego imamo tu još dosta nekih drugih stvari. Naprimjer, imamo Star Dropa, imamo malo coinsa, pa imamo onda malo više Star Dropova, pa opet malo coinsa, onda još više Star Dropova i onda opet malo coinsa i na kraju Legendary Star Drop. Znači, ako želite u sljedećem videu da snimim kako otvaram, znači, ne znam, ja imam stvarno dosta ovih Star Dropova u šteku, znači priprema se poseban video za ove Star Dropove, napišite mi dole u komentarima, lupte subscribe, upalite zvonce, sam to rekao, možda i jesam, ne zanima me ništa, razumiješ, znači toliko sam lud da bi sad uzao čekić i sam sebe po glavi udarao, ali nećemo to sad, razumiješ, znači, da li da odmah kupim skin, neću, logično, neću, nego ajmo malo da zaigramo, jaj, pokazaj vama ovo, ne vezi, pogledajte ovo, braćo, šta mislite, koji je ovo brawler, pa tako je Surge. E sad, znači, kupio sam novi skin za Surge-a, najjači skin po mom nekom mišljenju, ne znam koliko se vas slaže, ali ja mislim da je ovo najskuplji skin, razumiješ, u igrici, a ujedno i najjači skin, čuj, najskuplji u igrici, hoću da kažem za Surge-a je najskuplji, razumiješ, ali ne vezi. Uglavnom, upgradeovao sam ga na maksimum, kao što vidite imam sve gadgete, tako da, ajde da jedno odigramo čisto da vi vidite da li ovo valja ili ne valja, ako se slažete, a ako se ne slažete, ništa me ne zanima, već sam u startu, znači, izbagovo životom, ono, bagujem, mucam ovo, ono, ali to je sve radi ove hiperaktivnosti, razumiješ, jer jedva čekam da testiram ovaj novi skin za Nitu. E sad, da li sam se ja zeznuo što sam taj skin kupio, mislim što ću da kupim danas, ja stvarno ne znam, iskreno nije malo gemova, ali ajde, de bože moj, šta da se radi, pa de, pa halo, pa nema veze, ljudi moji, znači, bitno je da se ima novi skin tu, od vam, vitari dole, dođi vamo, vatara, nešti ništa, ajde. Ajde ljudi, Surge je toliko prejak da to nije normalno. Tara me ubije, pa da li sam ja normalan čovjek? Pa da... Dobro, ništa, sve u redu, petak i u subotu, hoću da kažem u srijedu, znači ovdje sad vidište, ako ba ja ga ispunjavam ove neke questove, ovo je katastrofično kako sam odigrao, znači skoncentrično sam se previše na samu priču, znači ja pričam, nestajem, ali nema veze, ajmo ponovo, znači ova prva partija što ste gledali, pratite se da niste gledali i nastavite sad opet, mislim, ajde rećemo da je ovo prva partija, ono je čisto reda radi, ono ušu i zaginu odmah, razumiješ, ne važi se, a sad ćemo da pobjedimo, znači šal na stran, stvarno ovaj Srđ je prejak, jezda me je Tara ubla malo prije, ali ne vezi, Tara je prejaka, tako da, pritom imala je i više gemova, mislim imala je dva gema, ja nisam ni jedan, ali nema veze, odi vam, gledaj poka sad, pa poko je zaginuo, on nije svjestan što je njeg snašlo, razumiješ, jezda je njemu malo falilo da me ubije, ali ništa svi ne skirajte, ma ništa se vi ne skirajte, opa, ajmo tu, joj gledajte, ove sve kutije ovdje su moje sad, ja sam tu glavni, pošto imam ultu, razumiješ, ne može mi niko ništa, halo, sam joj da, samo da malo brže ovo reloada, to bilo bomba. Najiskrenije ljudi moji. Znači, ma to bi bilo odlično, vidite, stvarno je spor ovaj reload kod Surge-a, ali nema veze. I ovo, gledajte ovo, pa ja već, brate moj, 7 gemova ću imat. Ajde, hop, to, i ovdje još 2, 9 i tamo, ma 10, pa to je to. Ako mi ovaj ne uzme, a uzet će, jel da? Uj, vidi piju, modi vamo, sad, ma dođi vamo, bo ma dođi vamo ljudi, ja sad van hitam ljude. Znači, bez zezanja. Samo ako ovaj nema previše gemova, uvjerite ćete se i sami. Op, op, pozdrav, brate. Mogu ti mene upti, a? Op, vidi ovo, pa mogu sam ja njeg upti, a kad me lik ne ubi, malo je falilo. Dobro, mada ima i on 7 gemova. Koga ti tražiš, druže, po travi, nema nigdje nikog. Halo, odi vamo, ba. Ma dođi vamo, a ti nemaš ulti sad. Op, vidi mene. Pa ja sam budala, ba, ljudi. Pa ja, šta ja radim, a što se ja sprdam do te mjeri da to, da na kraju će me lik upti, stvarno će me lik upti. Jer ima stan, ima sve. Odi vamo. Ma to je to, ti svoje od sviru, druže, ti svjestan nis. Ajde, malo tu te zona pojede, ajmo opet zona, ajde.
Ajde, ajde, op, zona, zona, gotovo, gotovo, zna se ko je doktor igrice, hvala lijepo i doviđenja, jest da mi je falilo da poginem od ovog lika, ali nema veze, bitno je da sam quest riješio, to je najbitnije, jel tako, nije tako, ajmo dalje, imamo jedan star drop prije vida, razumiješ, od svih star dropova što ću da otvaram, ali ovaj star drop se ne važi zato što je super rare, znači super rare, onaj video kad budem snimao, kad otvaram ovi star dropove, razumiješ, tu će da budu svi legendari, mislim, star dropa. Vidjeste 100%, nemojte ni slučajno da propustite taj video. A sad ajmo još jednu da odigramo. Zašto? Zato što jaje tu uskoro. I onda idemo da kupimo skin za Nitu. Tako je legende moje. Ajde, hoće li ovo, nemoj me nervira. Dobro je, nešto dugo mu treba da startuje. Ne znam šta je problem, kakve su meni ovdje šanse da ja pobijedim ili da napravim nešto. Sad ćemo da vidimo. Znači, op, aha, ima tu kutije. Pa to je bitno, ma. Nemoj, halo, Perla, bježi od mene. Hvala. Ja ovo Prla zovem Perla. Ne pitajte me zašto i poginut ću ja stvarno od njeg. Jer Prl je prejak fit budali. Ali on botina neka. Možda i nije, možda mu je ovo taktika, čovječ. A ja se ovo zezam s njim, razumiješ. Vidi dole svega. Gdje si, druže, kako je? Da li ja tebe mogu upit? Ne mogu, jel da mogu sam kutiju srušit? A ti hoćeš da steamuješ? Ajde, da li on uzao ovo čudo ili sam... Ode on. Nemoj, druže, halo, nema timovanja, hoćeš da me banuju međe da jedan... Odi vam. E, inače, ljudi, šta mi je se desilo jutro? Znači da ovo vam moram ispri... šta lik uradi, mila moja moja... Ljudi, halo! No comment, ne, znači, halo, no comment, znači, bez komentara. Šta je se desilo? Znači, jutro ja onako malo ajdreku uđim da odigram koju Brawl Starsa, igrao sam jedno sigurno pa sat vremena. Dobro, nisam sat, manje sam igrao. I šta se dešava, braćo? Znači, dešava se to da se nas šest timuje u solo showdownu i ne ubijamo se sve dok sezona skroz nije smanila. Znači, ono da sam mogu da upalim snimanje, samo da vidite šta je ono bilo. Pa ja sam plakao od smija, ali nije to ni bitno. Haloba, pusti sad to. Znači, ajde da ja uradim ono zbog čega smo tu, razumiješ? Mislim, zbog čega sam ja i odlučio da snimim ovaj video, a to je da kupim najjači skin u igrici, prosto i jednostavno. Znači, halo, kogod nije vidio ovaj skin kakav je u igri, sad ćete da vidite. Mislim, nisam nijak kako treba vidio, šalim se, jesam. Istog razloga ga i kupujem. Znači, Nita ide životom. To je to. Op, ovdje, znači, lagano. Dobio sam i neke kao ikonce. Po meni iskreno, ljudi, ovo je najveća glupost. E sad imam tu star drop. Nisam valjda kliknuo, aha, dobro je, mislim, pošto malo baguje ovaj shop, nabacali su opet puno stvari pa baguje, mislio sam u momentu da sam kliknuo na ovaj star drop i da ću ga otvoriti, ali dobro je, nisam, a sad da vidimo gdje je Nita, evo je, ljudi, halo, pa vidite ovo, pa laseri, katanci, ovo ono šta je već, nije ni bitno, ajmo sad da vidimo gdje mi je, može heist, da vidim samo mapu. Ne može heist, u stvar može heist. Ma dođi vamo, pa sad kad spawnujem 2-3 međe da razumiješ, tačnije nema više međe da ove Godzile, to će da bude bomba, znači bomba. Ajmo, 3 od 6, 5 od 6, ajde vola, nađite se, pa džeste ljudi moji, braćo moja, znači ja ne mogu da vjerujem. Inače, ovako kad vam malo duže traži, to je prosto jednostavno neki bug, mislim, ono, ima igrača, logično, igraju ljudi non stop. I da mi napišite dole u komentarima, znači koliko imate trofeja u Brawl Starsu. Ajmo sad, idemo, voz ovamo prolijeće, znači to je ta mapa, a da vidimo, pogledajte skina, vidite li vi šta ja bacam, nema više, halo, pa nema, ovo je stvarno dobar skin, mislim i skup je skin, mora biti dobar, ali, ja sam onda u problemu, brate moj, najiskreniji ljudi moji. Znači, meni se isplati ovdje samo da ja sačkam nekog ovako da mi priđe, pa da ja nešto tu uradim, mi ćemo izgubiti ovdje, meni treba ulta, ja bez ulte ne mogu ništa, najiskreniji. Odi vamo, dođi vamo, Rocky, ajde. Op, to je to, pozdrav za tebe. I evo, vidi Rika, šta radi ovi moji bolan? Pa ljudi moji, ja ne mogu da vjerujem. Pa kad prije bolan struši sve? Ja, pa ne, u šoku sam. Ne mogu ja svaki put, znači da ja dobro igram. Kad god sam ja, ljudi moji, loše odigrao, znači, gledaj tulte, braćo moja. Kad god sam ja loše odigrao, ja sam izgubio. Znači, da nekada igraju i drugi za mene. Pogledajte, molim vas, znači, na šta izgleda onaj skin. Znači, stvarno, mislim, ova Godzilla, stvarno je prejak skin, okej, ali mi smo ovdje izgubili i to da valja poraz. Bruka i sramota kako izgubili smo, znači, brže izgubio u heistu nisam skoro.
Nisam skoro, dobro, 2 kila ja imao, pogledajte ovog međeda. Pa sad bi ja njega reportovao, ali neću. Razumiješ, ova se nije ni važila, znači ajmo mi nešto drugo da igramo. Kakav crni heist, znači što Impe kaže, heist ne volim vid u rankedu, a kamoli još da ga ja startujem. Jo, Edgar, Piper, Tik, i jao, brate moj, i jao, i svi imamo mutacije, pa mi smo u banani u 16, gledaj stuo što se teleportuje. E sad, kako da ja priđem ovdje mislim, ono, ne mogu da priđem od ove Piper, tako da to me malo zeza, a ovaj sa stuom nije normalan, pa lik ništa ne radi, samo se voza. I ovu sam ja izgubio ljudima, bravo stu, ma bravo, ko ništa ne radi, pa sad ćemo mi da pobjedimo. Dođi vam, Edgar, aj ti moraš prići, brate moj. Ja moram ljudi nekog da hitam, definitivno. Ali mene ove šine nerviraju, nije šine, kako se ovo zove, brate. Op, ajde, to. Odi vamo, sad sam da se ja healam i bit će ovo super. Au. Gotov sam. Dobro. Odi vamo, ma dođi vamo sad. Sam da me ova ulta njegova, mislim da me ove bombice njegove ne zeznu. Jer onda će me ulta njegova da zezne i to je veliki problem. Ništa, ja ću ovdje njeg da čekam, brate moj. Pa ti moraš druži... ja ću poginit, ljudi. 100% ću da poginim. Dobro. One hit, bravo. Bravo, doktore, bravo, dog. Joj, kako sam nas ovu izvuku, ali još uvijek nimam ulte. Znači, ovo je na sreću bilo. Šta je ovo? Šta ja ovo bacam, ljudi? Znači, ne znam šta sad ovo bacam. Jo, ali me nerviraju ove bodlje. Sklonite se. Ne. Dobro je. Au, nije dobro, gdje je dobro, gledaj ovo, znači Edgar i Piper protiv mene. Ovdje smo izgubili, ali ja imam ultu barem. To. Od vamo, ma dođi vamo, ko je izgubio, ću klačat. Ma ću klačat, šta ću ja bolan klačat, pa Piper dila damage-a više nego iko ovdje. Žali Bože, ulti je samo što je baci, razumiješ, pa ja ne znam šta da radim, ljudi. Pa kako ovi moji ovako loše igraju, čovječe, znači ovo je katastrofično. Ajde, ovaj tu manje i više, ali ovaj Brock, znači on nije ni začeg. Njemu je najbolje izbrisati igrit. Joj, Piper je zeznuta. Daj, bravo, konačno. Znači, malo i ovaj da nešto uradi. Šta ćemo sad, kako Piper, šta radi ovaj, druže? Halo, ovaj se zgličovo, ljudi. Ovaj se zgličovo pokvario, gotovo. Dobro, ja sam poginuo, ništa, ovo je, piši propalo, ne, tu šta. Ajde, bolam, uradi nešto, šta samo se vozaš, ne, joj, mene ovo nervira, ljudi moji. Strašno je nervira, bez zezanja. Gledajte ovo, gledajte vi ovo. Pa on ne zna ni gdje da puca, ni kako da puca. Iskreno, i ja ne igram sa stuom u posljednje vrijeme kako je došla ova mutacija. Oj, možda, znam ti da riješi ovo. Ajde, molim te, nešto uradi. Ajde, možeš prići. Pa ti nema, ti ćeš zaginut sam, druž. Što je najgorije od svega, Piperu je jako teško da ga pogodi. Ali sad kad se zona smanji, tu ćemo i vidjeti. Dojdi, napadaj, bolan, ubijaj je, halo. Pa 2 hita i gotovo. O, bravo, pa to ti govorim. Konačno, ljudi moji, kako ja ovu pobjedim, meni nije jasno. Meni stvarno nije jasno, ako je vama jasno, znači svaka čast. Pa pogledajte ovu, jeste vidjeli ove animacije kako dolijećem, razumiješ? Znači, dolijećem, da valja. Ajmo dalje da vidimo, imamo jaje. Rare. I mutacija, da vidimo za koga je mutacija, braćo, ili možda ipak, mislim, ono, skin, ali ne može biti skin. Za Franka ja dobio mutaciju, ljudi moji, za Franka ja dobio mutaciju, može, a što ne bi šta mogli, dobro. Joj, stvarno nisam normalan, ajmo još jednu 5 na 5 da odigramo i to je to, ovo će da bude ujedno i posljednja partija. Kogod je došao do ove minute videa, hashtag svi dole u komentarima pišite, hashtag Čekić, tako je, hashtag Čekić je tu, znači bez Čekića mora uvijek biti tu u Šoneta, razumiješ, da slučajno me kakva mušica ne iznervira, pa Šone ne udara se mušica Čekićem, ali ne vezi. Dobro, uglavnom 5 na 5, braćo, knockout, ajde da vidimo, sam moram pokušati da ne poginem odmah. Dynamike je tu, vidi ovdje, dođi vam, daj mi ult, poginuo sam ja odmah, i to prvi, pa samo što sam rekao, pa gledaj ti ove trojice, pa šta radite vi tu, halo, pa da idite malo vamo, kako onaj zagide, aha, dobro, ovo je njihovo zaginuo, nije naš, ja sam mislio da je naš, vidi ovaj, teleportuje se, brate moj, šta je ovo, ljudi moji, ovo je Karl, gledajte koliki je Karl. Kako je s teleportom on, da li je to neki gadget ili šta je? Gotov sti, znači Piper, ubi brašnu u tebi. Opa, pa mi imamo i Edgara, ali kako da je Edgara spektetam, ne mogu ga spektetat. Znači klik će im na ovu, ali neće, evo ga, sad hoće. Dobro je, dobijamo ovu, nadam se, možda i ne dobijamo. Piper ima ultu,
Al kontam da ćemo dobiti. Znači ovaj ako skoči ovo ono, mada i ona će skočiti. Tako da bit će zeznuto. Imaju dosta helta i jedan, mislim i Edgar i ova Piper, tako da bit će teško. Možda Edgar ovdje je najpametniji da čeka zonu. Evo je zona i krenula. Znači da ono se šunja oko zone. Ajde Rocky, bola, imamo još 3 runde, neću gledati 20 minuta kako se vas dvoje udarati. Ili zagini ili pobjedi, ništa me ne zanima. Joj, ima li šta gori ljudima? I u stvari ima. Ima jedna stvar gori, a to je kad igrate ono s botovima, pa vas botovi ubiju, pa morate gledati botove kako igraju, razumiješ? E to je još gori, ono, ako igrate neku timsku igru poput ove. Ajde sad Edgare, nema ulte, znači drži. Vidi ovo, vidi ovo, vi budali. E ja sam sve vidio, et sad ima ultu. I gledaj sad ovog problema, da li Edgar ima ultu. E, dobro je, dobit ćemo, ma bravo. Sreća, pa Edgar ima shield, inače bi gotovo bilo, a ja sam moram malo bolje ovo odigrat da se ne bi smaruo i da ne bi opet gledao ove budale kako igraju. Uj, ovaj Nani je zeznut. Nani, odi vamo, brate moj. Što je najgore, ja stvarno moram čekati da mi priđe ovako, bravo. Ajde još jedan hit i ja imam ultu i onda sam na konju. Bravo, ode Edgar sam. Ma to Edgar, ma to ubijaj Rocky. Ma ubijaj, ne može ti niko ništa. Op, evo je ulta, odi vamo. Idemo ja i Godzilla, znači u tandemu. Gledajte Godzilla kako izgleda. Znači stvarno skin je odrađen. Bomba. Op, to je to gotovo. Pozdrav brate moj za tebe, 2-2 smo ostali. Ovo ne valja, jer ja nemam ulte. Op, dobro, sreća, pa ova ne zna igrat. Evo da malo ovom pomognem. E sad bacamo ultu i možemo da idemo, znači iza ulte. Ali to ti je otprilike 2 hita. Bravo, sad će ona skočit, a ja odo ovamo. Kako je? Pozdrav. Uuu, 1-1 sam ostao protiv nje. Op, šta je ovo, brate moj? Bukvalno on bacila neki, ovaj, gadget, stali već i, ono, počelo mi se čudno ovaj brodar da ponaša. Uglavnom, pobjedio sam, izvukao sam i to je to. Braćo, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj!